A ako volite borilačke veštine, onda je pravo vreme da ostanete uz naš program jer u narednim minutima pričamo upravo o ovom sportu. Tim povodom naši gosti su Jelena Žikić, predsjednik kluba Zmaj Bor i Vukašin Jeftić, član ovoga kluba. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Evo, pričamo o borilačkim veštinama. Interesantna tema, mnogo veština je u ovom sportu. Pa evo, Jelena, na početku da kažemo koje to sve veštine se mogu naučiti u klubu. Ovako, naš klub je centar sporta za sve zmaj. Veštine kojima se mi bavimo su Wing Chun, pravac Kung Fu-a, kineska borilačka veština, onda japanska borilačka veština, Bujinkan Ninjutsu, poznate ninja, i capoeira kao brazilska borilačka veština. E sad, u svakoj od njih, u suštini, njihova srž je ista. Znači, cilj je postati bolji čovjek, što kažu, iznutra, iz polja, biti veseo, biti fit, jer radi se i na izgledu tela, naravno, i uopšte o samoj veštini, znači borbe. S tim što kung fu i ninjutsu se razlikuju po tome što dolaze iz različitih zemalja, njihov princip je opet isti, sam stil borbe se isto razlikuje zbog toga što imamo različit broj blokova i tako dalje, i tako dalje. A sa nama je i Vukašin. Vukašine, ti si najmlađi član kluba. Treniraš od 6. godine, tako? Da. Što znači da već skoro 4 godine. Da, još malo pa ću 4 godine da bude od kako treniram. A koju ti veštinu treniraš? Ninjutsu. I zašto si baš izabrao to? Pa ja kad sam bio mali, ja sam volao ninja mnogo. I jedan dan su u gradu pojavile ninja. I ja sam to čuo i obavezno sam išao da vidim. I eto, tako sam počeo da treniram. Vukašin je bio prava atrakcija, tako ko mali, 6 godina već u ovom sportu. Jeste, jer eto, nekako je ninjutsu od samog starta privukao više starije, da kažem i omladinu i uopšte, evo, mogu da se pohvalim, naravno, najstariji član na sekciji ninjutsu ima 50 godina. Kao momak je, znači, isto radi što i mi, isto trči koliko i mi i tako dalje. I eto, prezentacija koju smo imali sad Vukašin u kimonu, otprilike polovina svih nas po visini, isto je radio što i mi, tako da jako interesantno izgleda, naravno. Evo, mislim da naši gledaoci imaju priliku da vide ovdje. Jelena, ti ćeš malo da nam pojasni šta je ovo. Evo, ako ovo su neki delovi ninjutsu treninga i demonstracija tih nekih osnovnih tehnika, da kažem, gde Vukašin to jako stručno demonstrira. Ovo isto je jedan od učenika koji njemu pomaže u izvođenju tih tehnika. Sala u kojoj smo trenirali, znači odbrana od klasičnog udarca direktnog unapred, od hvatova, od davljenja. Ovo je snimak od, ako se ne varam, prošle godine, novijeg datuma. Jelena, postoje posevi kao u karateu i u ovim veštinama? Pa da, postoje, s tim što nekako u ninjutsu je to urađeno jedno poravnanje, da kažem. Pošto žene nose crveni pojas, muškarci nose zeleni i bez obzira na Q ili taj stepen koji učenik poseduje, do crnog pojasa se boja, pojas se ne menja. Znači, u suštini mi gledamo to drugačije. Pojas služi da drži kimono i to je to. Tako da smo svi ravni do učitelja. Za koju veštinu je najveće interesovanje i koliko članova ima vaš klub? Trenutno nas broji oko 50, međutim, ninjutsu je definitivno najatraktivnija veština koju radimo, tako da najviše članova imamo na ninjutsu sekciji. I sad, osim što se uče borilačke veštine, ovo izuzetno i zdrav sport, je li tako? Jeste, pogotovo za decu, zbog toga što se radi dosta na motorici i njenom razvoju i uopšte imamo te vežbe oblikovanja. Kako se već drugačije kažu, osnovne vežbe zbog boljeg držanja, zbog samog razvitka dece, što i, da kažem, i kod odraslih isto, jer danas se svi nekako suočavamo sa tim grbavim leđima i stisnutim ramenima i šta ja znam, tako da uopšte doprinosi zdravlju mnogo. Osim toga, psihički nas smiruje. Deca u školi imaju mnogo bolju koncentraciju što se tiče učenja, redovni su sa pisanjem domaćih zadataka, pošto im ne damo da dođu na trening dok ne završe druge obaveze vezano za školu. Tako da, evo, mislim, Vukašin je i prvi primer za to da dete može da prati trening i školu i da je mnogo rasterećen i baš zbog toga što vežba. Eto, Vukašin, dobio si pohvale od trenera. Kako usklađuješ ti obaveze? Kako stigneš jedno i drugo? Pa,
prvo završiš domaći? Pa da, obavezno prvo završim domaći, pa tek onda posle idem na trening. I kakvi su treninzi? Kako ti je na treninzima? Pa interesantno, dobro. Šta radite uglavnom? Šta ti najviše voliš da radiš? Pa ja najviše volim kad radim akrobacije i tehnike. To ti je najzanimljivije? Da, to mi je najzanimljivije. I onda, kako se radi sa članovima? Kako trenirate? Ovako, ranije smo imali izdvojene grupe, znači početnička grupa i grupa koja vežba već duže, što izdvojeni po tim stepenima polaganja, što po tehnikama koje se radi. Međutim, spojili smo grupu upravo zbog toga što će novi članovi brže napredovati kad rade sa starijim, a starijima definitivno ponekad treba da se vrate na neki početak i da obnove znanje. I kako se radi? Znači, rade se osnovne tehnike, obavezno imamo i stezanje, zagrevanje, naravno, na početku svakog treninga. Radi se na kondiciji, radi se na istegljivosti, radi se na akrobacijama. Što se tiče samih tehnika, uglavnom se svode na tehnike samoodbrane. Znači, to je neka osnova, jer i ninđucu i kungfu su ratničke veštine. Nema takmičenja. Služi isključivo da poboljšamo sebe i da se osjećamo mi bolje i da na neki način podignemo sebi samopouzdanje. Tako da, zbog toga kažem, osim toga što se razvija celo telo, dele se i segmenti u samom treningu. Znači, od zagrevanja do kondicije, do istegljivosti, do tog tehničkog dela, gde u ninđucu imamo recimo i rad sa oružjem malo više, pošto Japan je malo karakterističan po tome da ima različite tipove oružja, tako da eto, i to je isto deo treninga. Da li svako može da trenira ili postoje neki uslovi i predispozicije? Pa sad, mislim, kad pitaju može da vežba čovjek koji nema jednu nogu, naravno da može. Mislim, bitno je samo volja. Ono što je najvažnije jeste da ponovo kažem, čovjek radi na sebi i sebe poboljša u svakom pogledu i duhom i telom, tako da u principu nema ograničenja, jedino na godine što se tiče dece od 6 godina pa na gore. Gde vežbate, kakvi su uslovi i da li imate sve rekvizite neophodne? Pa ovako, vežbamo u Novom gradskom centru, u Bobijevoj 5. Tamo smo svakog radnog dana od 19 sati uveče. Što se tiče rekviziti, svega imamo sve, naravno, opremljeni smo za sve što nam treba, s tim što, eto, mukom stečeno, zbog toga što se klub održava od članarina, tako da, eto, kažem, u kakvom vremenu živimo, super je. Lukašine, koliko ti puta nedeljno treniraš? Svaki dan ili? Pa dva puta nedeljno, a ponekad se desi i tri puta nedeljno. Spomenuli smo manifestacije. Ćemo da kažemo nešto više o tome. Ovako, pošto nemamo takmičenje, uglavnom gledamo da na neki način prikažemo ljudima ono čime se bavimo i koristimo priliku kada su, recimo, dan protiv nasilja ili imali smo tipa dani joge kad su bili, pa smo bili sa borilačkim veštinama u određenim programima. Radili smo manifestacije koje su zauzele celo veče, tipa veče borilačkih veština, ili radili smo U srcu ratnika, Makoto Kokoro. To su sve bile prezentacije koje su sadržale u globalu borilačke veštine. Pozvali smo kao goste druge klubove sportskih zbora da nam se priključu u tome. Tako da, što se tiče nekih planova u toku godine, naravno, prezentacije, borsko leto, ispred Doma kulture, isto smo bili prošle godine. Imamo razne izlete, organizujemo i treningi u prirodi, različite druge vežbe u prirodi, tako da imamo razne prikaze tog vida. A kako je zainteresovanost građana da pogledaju te manifestacije? Mogu da kažem, interesantno im je, jer mislim, toliko akrobacija i eto, drago mi je da ljudi ne shvataju pogrešno, pošto kad, pogotovo dete, kad vidite sa maskom ninja na glavi, to nekako izgleda kao, jao, vidi ga razbojnik ili nešto, evo gledaj šta ih uče i šta ja znam, ima tu raznih komentara, ali u principu svi znaju da se mi bavimo stvarima koje su pozitivne, bez obzira što su odela crna i kimono i crni i tako dalje. Reakcija ljudi je prijatna. Podržavaju nas. Vi u klubu imate i devojke, tako nisu samo... Sada trenutno nemamo. Imali smo ranije, međutim, fakultet je to, da kažem, pomerio u neki drugi grad, ali naše kolege u drugim gradima koje vežbaju isto, da, ima ženske populacije. Eto, možda prava prilika da pozovemo devojke i žene, eto, da dođu da probaju. Da, zašto da ne? Evo, ja kažem, mislim, pogotovo što je sve nekako vezano za tu neku samoodbranu, a damama je to posebno danas nekako potrebno.
Pa evo, ako sam ja mogla da stignem do majstorskog zvanja, mislim, zašto da ne? Vežba kao vežba, ovo će da prije. Što da ne, da se nauči nešto novo, eto. Vukašine, ti si učestvovao u ovim manifestacijama. Ko da. Bi posebno izdvojio? Pa posebno mi izdvoje tu, ma kako se... Mako to kokoro. tu bi posebno izdvojio, ali mi je tamo bilo lepo, dobra je bila prezentacija. Uh-huh. I si imao masku ninja? Pa ne, ja mislim da sam tad bio obučen i mene i Jelena su napali kao dve ninja. Uh-huh. I mi smo se tu odbranili i bilo je mnogo interesantno. Da, tu smo došli u civilu. Aha, znači vi ste bili napadnuti. Pa eto, nekad imamo taj glumački deo, da kažemo tako, mm-hmm. I onda kao, baš na toj prezentaciji smo imali takav nastav. Spomenula si i druge klubove. Kakva je saradnja sa drugim klubovima u Srbiji borilačkih vještina? Pa, pošto ninđucu, kao ninđucu, nije toliko, da kažem, raširen po Srbiji. Ima klubova, ali nema ih kao karate i judo i šta ja znam. Najveću saradnju imamo sa mojim učiteljem koji drži u Novom Sadu i Beogradu, sada i u Pančevu od skora. Njegovo ime je Blažo Nastov, tako da uglavnom organizujemo seminare, putujemo kod njega ili on dođe kod nas. To su uglavnom dvodnevni seminari. Što se tiče učitelja Kung Fua, Radoslav Ćurčić je moj instruktor, učitelj. Njihov klub je u Sremskoj Mitrovici, u Novom Sadu, tako da uglavnom je neka saradnja sa njima. Evo, Kašine, na kraju razgovora možda samo da pozovemo tvoje drugare, eto da ako ne znaš šta da treniraju, da se prijave na ovaj sport. Evo, zašto bi trebalo da treniraju ovaj sport? Pa, zašto se tamo dosta vežba. Lepo je, zanimljivo. Zanimljivo je. Dete se razvija. Šta drugo da im kažem? Mnogo mogu Neka da toču. Nauče. Da, eto. Mnogo mogu da nauče. Eto. Vama hvala puno što ste izdvojili vreme da budete gosti Budilice televizije Bor. Hvala vama. Hvala.